na visokom nivou. Najbolje. Kategorija 75 kg. Ovaj momak je proglašen za najuspešnijeg borca prvog megdana pre tačno godinu dana. Najveća nada srpskog kickboksa. Evo vidit ćemo još jedan kajdan meč. Todorović. Nikolu Todorovića, Nikola Todorović, 75 kg, srednja kategorija. Da, jako ovaj momak se meni lično jako dopada kako radi i njegov trener je dobro poznati Muay Thai K1 i mogu da kažem boks trener Zoran Bačulov. Brat, da, iz Novog Sada, da, sjajan trener. Sjajan trener, brat poznato. Ima nekoliko vrhunskih. Njih ima, eto, mi u Beograd nemamo toliko kickboks dobrih trenera, sem, da kažem, Nikole Pavkovića koji drži Sinđelić i gospodina Topića koji opet je malo dalje od grada. Dok u Novi Sad imate mnogo trenera za kickboks, oni su nekako, oni vole više da udaraju taj K1, i, tako je, i to je nekako obeležilo taj grad. Tako je. Nikola izuzetno kvalitetan, znači talentovan, obdaren baš za vrhunske rezultate, ne za prosjek, da se ogradim odmah. Da, vidjet ćemo sada. Sad ćemo da vidimo, ima kvalitetnog. On je trebao da radi meč protiv poznatog čečenskog borca Kalijeva, ali evo vidimo sad. Evo je zamena je došla. Surik Magakin. Tako da, uglavnom, i zamena nije ni malo naivna. Ni slučajno. Znači, sad ćemo da vidimo kako je ta borba, kojim tokom je išla. Mada Nikola je stvarno nevjerovatan ovaj borac. Veliki arsenal oružja. Da, iz ovog regiona odakle mu dolazi rival, uvek su dobri borci. Uvek. Tako da će Nikola morati da bude oprezan. Surik Makagjan. Zvanično iz Rusije, ali verovatno po prezimenu rekao bih da je možda Jermen porekao. Nije uglavnom iz Moskve. Tako da nije sigurni. To smo sigurni. Možda jes, ali džedmu nije iz Moskve da, sigurno. Da, to da. Evo da vidimo. Prva runda od tri predviđene po tri minute, pošto je K1 u pitanju. Da. Borci do 75 kg, da kažem još i to. Nikola sa crvenim rukavicama. Da, da. U shorts Warriora iz Novog Sada. Evo, gledamo, verovatno je sad opipavanje, ispitivanje protivnika. Tako je, da, početno ispitivanje. Dobru distancu drži Todorović, pravovremeno reaguje tim middle kickovima, opet s druge strane i taj levi direkt blagovremen. Tako da drži distancu, ne dozvolja protivniku da dođe do izražaja, bar za sada, i rezervisan je, koliko vidim, Magakian. Da, jako rezervisan. Mada evo sad lepo izveo ovaj frontalni udrac nogom. Da, evo ga. Ali odmah lepo je ušao sad u polu distancu Todorović. Ne ostaje mu dužan u ovim nožnim udarcima. Uf, dobro čišćenje ovde. Dobro čišćenje. Od Makagjana, ali evo, Nikola se digao. Morao bi da bude opreznije ovde sad, da se ovakve stvari ne ponavljaju. Jer to boduju sudije. Tako je, tako je. Očigledno ta niska nožna tehnika udaraca odgovara Rusu. Da, ko je Rus. Mali, imam neki utisak da Nikola, evo sad se to obistinilo, svo vreme skenira i traži rupu. Pa traži slabe tačke, da protivnika, mislim da pre svega će na nekoj polu distanci aperkatima i krošejima da pronađe rupu i odbrani protivnika. Da. Za sada mislim da je to najbolji prolaz za njega. Ali naravno morao bi da bude oprezan kod tih niskih nožnih udaraca protivnika. Makagjan je tu opasan, to vešto izvodi. Sad mu Nikola vraća. Da, sad vidimo, već su dva prošla dobra. Da, vraća mu sad to i Nikola. Ta prosto mora da i on vrati taj niski nožni udarac, da bi Rus morao da vodi računa i odbrane. Evo vidimo sad Nikola triggeruje koljeno, znači šta znači trigger? Bukvalno na ruku na koju je primio udarac kojom je blokirao, evo pogledajte opet, on je vratio, znači to je poznata tehnika. Praktično ta povratna reakcija, dobije se još jači udarac u kontri, da, posle odbrane.
I mislim da je on tu da mu je to specijalnost reakcija. Tako je, da je uvežbeno, odlično. Vidi se da je to automatizovano, što bi rekli mi. Tako je, pa uopšte u borbi mora automatizacija da bude. Ako se razmišlja o akcijama, onda je to sve kasno. Kasno. Deli sekunde mnogo kasno. Normalno. Čitava večnost. I zato je automatizacija prosto nužna u borilačkim sportovima. Odlična sad kombinacija ručnih i nožnih udaraca Todorovića. Mada je dobro bio zatvoren i Rus, možemo da kažemo. Da, možemo reći slobodno. Dobro je zatvoren, čvrst je, racionalan, ne troši energiju previše. Svestan je, valjda kvaliteta, evo i kraj. Brzo je proteklo vreme, to znači da je runda bila fenomenalna. Bila je dinamična jako. Jest. I evo sad ćemo da vidimo kuda nas vodi ovo putovanje. Druga runda, da. Druga runda. Radi se o dvojici očigledno potkovanih boraca, veoma iskusnih, kvalitetnih, tehnički i taktički, gde će doći do izražaja i nadmudrivanja i snaga. Za sada u prvoj rundi imao je inicijativu Todorović, mada je u nekoliko navrata je Rus lepo vraća. Da, evo sad gledamo kako povezuje. Da. Iako je u blokadu, iako je nožni udarac završio u blokadu, svi u donji udarci u pojasu prošli. Tako je, prošli su, da, upućeni od strane Todorovića. Odlična kombinacija. Evo sad vidimo. Odlična kombinacija ručnih udaraca, ova noga je bila blokirana, ali ovo prethodno je prošlo od strane Todorovića. Da. Nije mi jasna taktika Rusa zašto svo vreme pokušava push kickom da drži distancu kad je Nikola duži od njega. Pa verovatno nema prava rešenja, doduše imao je tih nekoliko niskih nožnih udaraca i ono jedno uspešno čišćenje, ali ovi frontalni udarci, push kickovi mu ne prolaze, to Nikola dobro. Baš dobro sad. Dobro kontroliš. Evo gledamo da ga skenira, bukvalno fintira ga i pogodio ga sad. Sad je pokušao... Da, jedan back fist, ali nije prošlo. Nije prošlo, promenio je Rus ugao, dobro. Evo sad gledamo. Da, malo nadmudrivanja samo u finišu u ovoj drugoj polovini druge runde. Mislim kao da Nikola čeka svoje, evo sad je prolaz. Odlična kombinacija, dobro, kombinacija i kroše, levi kroše. Evo i sad je direkt prošao, znači... Očigledno brži je Todorović. Brži, mnogo bolju reakciju ima. Tako, u odnosu na Kagajeva. Odličan. Sad jedan dobar aperkat od strane Rusa isto. Naravno, ipak se radi o dobrom borcu, mora imao nešto da uputi. Da, normalno, nije doveden, što je najbitnije sad. Tako je, da bude pokretna vreća za udaranje. Evo sada me Nikola malo podsjetio na Lomačenka, dobro poznatog boksera. Da, boksera, tako je. Lagano je uspavao protivnika sa 2-3... I onda uputio nekoliko brzih kombinovanih udara. Da, i onda uputi 2-3, što bi ja rekao, bombe. Evo sad je dobro povezano ovo, ručna i nožna tehnika. Odlična koordinacija pokreta i tela od strane Todorovića. Vidi se to da Zoran Bačulov radi vrhunski sa njim, zato što je retko da kickbokseri imaju ovakvu boksersku tehniku. Tako je tehniku, da, zato što mora drugačiji stav udaračke da bude, da, kod kickboksera. Koncept borbe je skroz drugačiji. Zbog pozicioniranja za udarac nogom, a pritom da bude dobro uvežbano. Što se tiče ručne tehnike. Da, i on to baš demonstrira. Ovo su klasične bokserske akcije, kombinacije. Tako. Odlično, sam finiš druge runde, opet je Todorović po meni dominirao. Nije, znači, ovde subjektivno gledanje na stvar, mislim da pod kontrolom drži ovaj meč. A ima zaista rivala za respekt. Da. Pa eto, i da pohvalimo i trenere, da su i oni zaslužni pa za to. Sigurno, pa uvek su borci ogledalo rada trenera. Da, ali... Ono što oni pokažu u ringu. Slažem se, apsolutno. Velika većina. Tako, a imamo i one koji misle da su sve sami. Pa jasno, ali dobro. To, takvi obično i ne uspevaju. To je retko. Evo sad, da se vratimo u borbu, meču. I dalje Rus pokušava da drži distancu, iako to po meni njemu ne ide u prilog. Evo sad, odličan. Pa ne želi da se uputi u neku razmenu, svestan je da je Todorović brži, što je i dokazao u ringu, i da ne upadne u neku kontru. Mnogo efikasniji, mnogo bolju reakciju Nikola ima od njega. Neverovatno. Evo sad odličan levi kroše, povezan sa desnim. Dobra kombinacija ručnih udaraca. Rus ide pre svega na te niske udarce i taj frontalni. Da.
u kojem on želi da održi distancu, da ne dođe do nekog neočekivanog udarca od strane Todorovića. Kad pogledam ovako sa strane posmatrača, i mnogo, mnogo veći arsenal oružja Nikola ima i mnogo je opasniji. Razvrsnije, razvrsnije, imao je kombinovan udarce rukama i aperkate i kruše i direkte i to sjajno povezivao sa nogom. Evo sad dobar jedan desni direkt. I mislim da je njegova najveća prednost u reakciji, zato što je vjerovatno ima prirodan osjećaj za pravovremenu reakciju. To se vidi. Fantastičan borac, stvarno. Odličan, dobro, ima brzinske reakcije i dobru tehniku, kombinaciju udaraca. Zaista, da. Vidi se da se radi o dobro naučenom borcu. Da, svaka čast. Odličan, sad jedan dobar levi aperkat u rebra protivnika. Sve je to jako, jako bolno i ove će posledice tek da se osjete posle meča. Posle meča, i dugo će da, da ih nosi Rus za kući. Bolit će ga narednih mjesec dana telo, sigurno. Sad sve ovo dok su vrući i još okej. Da, da. Ali uputio je on dosta snažnih, pre svega tih niskih nožnih udaraca. Ali ne verujem da će to biti dovoljno. Ma, za neko iznenađenje što se tiče sudija. Mislim da ovde nema iznenađenja. Sigurno. Svaka čast i naravno, Rusu na čaštini, pruženo, na borbenosti jeste, ali ovde je Todorović apsolutno, apsolutno. Ovo je jedan kroz jedan pobjeda. Tako je. Jedino, je. Ako ne, jedino ako ne padne do kraja nokaut. Pa eto, to je uvek, to se ne isključuje nikad kada je u pitanju borilački sport. Ali ako se završi na poene, ne bi trebalo bude dilema. Posle 10 sekundi. Kraj meča, odlična borba, vrlo odlično. Dinamična razmena, dvojica dobrih boraca, evo i publika ih pozdravlja. Što se mene tiče, ja sam uživo, ne znam vi jeste uživali, ali je bilo. Upravo ono što smo i očekivali i najavili, zaslužena pobeda Nikole Todorovića. Da, apsolutno zaslužena. I to odlična borba. Odlična. Znači, evo Megdan dokazuje i dalje da je vodeća organizacija u regionu, ipak sa ovakvim mečevima to treba nama. Ovo za sad je bilo i apsolutno, evo vidimo Aleksandar Šuljak iz Rusije. Da, iz Rusije. Ovo će isto biti borba u K1, ako se ne varam. Da, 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 K1. Do 75 kg, čuli smo najavljivača. Ovaj, da kažemo, za taj Megdan koji je najavljivan u Banja Luci, u Republici Srpskoj, ne znamo tačan datum, ali računa se negde oktobar, novembar, septembar. Ovaj, to je verovatno Aleksa mnogo, da, da, da. Mnogo je upućeniji u to. Tako. Trebala bi da bude glavna borba. Radit će se na borbu između mene i... To je dugo očekivana borba između mene i Stefana Zvijera. I Stefana Zvijera i Slovenije. Da, da.